To je verenički prsten. Verenički, onog drugog još nema? Nema još, nažalost. Ova godina nije dozvolila da bude i taj drugi, ali... Ali bili ste uporni, pokušavali ste dva puta, je li tako? Jeste, pokušavali smo. Prvo smo zakazali svadbu i jedva našli zapravo termin za maj mesec. I onda se dogodilo da smo bukvalno negde mjesec i po dana pred taj termin shvatili da od svadbe neće biti ništa, odnosno od proslave. Nije to sad bog zna koliko svadba trebalo da bude, ali smo planirali recimo oko 150 do 200 ljudi, što ipak i nije tako malo, jer trebalo smo da pošaljemo i pozivnice i tako dalje. Nismo to uradili jer smo sve čekali onako da vidimo da li će ipak nešto se promeni do maja, onda smo shvatili da neće. I onda smo odlučili da krajem aprila promenimo termin i da zakažemo za jul mesec i to otprilike kraj jula, jer smo računali, sudeći prema najavama koje smo mogli da čujemo i putem medija, da bi jula mesec, odnosno tokom leta, korona trebalo da nestane, da kažem. Odnosno da je gotovo da je ne bude. I onda smo zakazali za kraj jula, onda smo shvatili već juna da ni to neće biti moguće, tako da eto oba termina nije nam korona dozvoljavala da napravimo tu neku proslavu. I na kraju smo ostali bez ikakvog termina, nismo ništa zakazali s obzirom da ne znamo sve sada nepredvidivo.